Da li bi ti mama dala da se udaš za grobara, napisao joj je jedan pratilac. Dijana Hrlaković, bivša državna sekretarka u MUP-u, otkako je prestala da obavlja tu funkciju, sve vreme provodi na Instagramu, gde maltene svakodnevno objavljuje selfie i pokazuje svoj novi stil. Ovoga puta pokazala i sestru, te pored komplimenata na račun izgleda dobila i brojni komentari u kojima su pratioci komentarisali i koliko sestra i ona liče. Da li bi ti mama dala da se udaš za grobara, napisao je jedan pratilac. Podsećanje radi, Hrlaković je u marta ove godine saslušana u prostorijama SBPOK zbog navodne povezanosti sa kriminalcima Darkom Elezom i Veljkom Belivukom kada je odbila poligrafsko testiranje. Poligraf je odbila i na saslušanju zbog povezanosti sa aferom prisluškivanja predsednika. Beogradski mediji preneli su tada da je prvobitno pristala da bude testirana, ali da se u poslednjem trenutku predomislila i odbila.